Jesi li ti, Gazdeze, pogrešio u vezi sa Teodorom? Desilo se nešto u početku zbog čega je trebalo da se oseti povređeno, bila je povređena, pa smo to izgledili. Ono sino što se desilo, to je sve što je otišlo u tri lepe. Zapravo sam samo hteo da je sklonim, da ne psuje majke svima, da ne baca pića, da ne gura Marku u bazen sa bubicom i takve gluposti koje je tela da radi. E sad, napravio sam još goru stvar, mislim, nisam želao, ali tako se na kraju i desilo sve. Treba sam da je pustim, da se glupira i to je to. Pošto sam joj 100 puta rekao, kada sa mnom pije, neće nikada se napije. Tako se ispraznila se inače, tako da eto, dobro je. Ispraznila se. Ne bih više da komentarišem ni sinoć, što kaže meni Požgaj malo pre. Nemoj da gledaš šta je bilo juče, gledaj šta će biti sutra. Hladno je zagrila Gazdoza, kao temperaturu frižider, tako nešto. Onda je zalećela se put Marka, onda je Gazdoza reka, aha, grliš Marka, do malo prije ste bili tamo zajedno. To ga je zaboljelo, ona opet je to ponio napolje tu, pa ovamo još jedno. Ona jeste zaljubljena ovoga momka. Ja sam sinoć Gazdozu, evo možda kaže, rekao kad smo večerali, rekao Gazdoze, ona je meni rekla da je zaljubljena u tebe i tako i tako i tako. Ona je to rekla svima, ne znaš što sam svi ti specijal. Ona to ne pokazuje na taj neki način, kako da ti kažem sad, da je uz non stop, da je uz njega, da je on. Njoj su stizale informacije svaki dan, ljubi se sa Zoricom, liže nos, onda Izabelu tapko po guzi, sunča se sa Izabelom. Došla je ođe, opjanila se, nagradila se i eksplodirala je na njega. Nisam budala i to je to. Hvala. Guljeli Gazda su opet u depresu. Sad se ih samo preko puteva. Aleksandra, i tebi je pričao nešto, jel? Hoćeš da ti stavim dezodorans ili pet fakulteta? Mijau! Vidi ga. Bravo, inteligencija su. Čekaj, Vuče, to mjau ti je zabranjeno. Pusti Aleksandra. E, hvala, ljubav i savjetina. Kome ja, ništa je na njoj ne nabranjeno. Ništa je ne nabranjeno. Šta je pričao? Samo sve ono što je ona rekla i usuđivala drugi, se sada njoj dešava, a ona se pere, pere, pere. Ženo, imaš muža, skini mi se s kurca. Kakav si ti, ne daj Bože da ja budem na tom sa što si rekao.